I poz ljudi, šta se radi? Kod nas ništa ne radi nego snimamo novi klip. I sada ljudi, kao što vidite, snimamo drugu epizodu Klan Vara. I evo, počeli smo. Znači, druga epizoda će biti bez Lazara, zato što on nije teo sada snima klip, tek za 10-15 minuta. A mi sada krećemo u proboj na žute. Mislim da smo uspeli. Proboj da uđemo. Probili smo. Ubili su ga. Ubili su i nas. Ali dobro, nema veze. I da, ljudi, kao što uvek znamo da kažemo na kraju, ako vam se svidio klip, lajkujte, šerujte i subscribeujte. Ubili smo dvoje! Lajkujte, šerujte i subscribeujte ako vam se sviđa ovaj klip na kraju. Ali dobro, što sam sad to rekao, nije ni bitno. Da, ljudi, počet ćemo da snimamo novu igru, to jest igricu ili igru, kako god. Ta igrica se zove ili ti igra Klan War i dalje snimam. Ta igrica se zove agar.io. Znači, svi youtuberi vole da igraju i snimaju je. Tako da ćemo i mi početi sigurno da je snimamo, a nećemo početi nego ćemo snimati. Sad smo ovog ubili. Dobili smo dve zlatne. Ovdje ćemo sad da stanemo i da čekamo kad neko dođe. I da, ljudi, da kažem samo, možda krenemo da ubacimo intro u klip, zato što sada znamo kako da ubacimo intro i možemo da ubacimo intro u klip i verovatno ćemo ga ubaciti, ali prvo moramo da snimimo klip da bi ga renderao. Ram da ga dam. Brate, glavo! Ubili nas. Ali dobro, ljudi, vodimo 2-0, što je jako dobro. I ako niste znali šta se radi na ovim mapama u šestici, sada znate, uzimaju se vune. Či te vune... Gle, šta je ovo? Pa ja ću da popizdim. Gde sam stao? Da, vune se uzimaju i moraju da se stave na to mesto gde je vaša vuna. Znači, ne znam šta znači, ali dobro. Da, ljudi, idemo sad ovim putem, gde niko ne može da nam napadne. Gamer Srbija, gamer. A dobro, imali smo za 2 srca manje od njega. Zato nas je dečko ili ti lik ubio. Kakav lag, brate. Pa daj lag. Lag. Evo, ubili smo ga. I dalje idemo. Srbijo. Ubi ga. Ubite ga. Da li ste toliko glupi? Bravo, brsinovi. Alme izrešeta. Či ja ne znam da se fajta. Ali sigurno zato što laga. Zbog ničeg drugog. I da, ljudi, igramo na Craft Realms, to uvek znate. I uvek ćete i znati. Ovdje se mi sad štekamo. I ubili smo ga. Ne.
A gde ja bijem, brate? Šta ih je, brale? Šta ih je? Da li sam ubio? Nisam ga ubio. Nisam ga ubio. Ubio sam ga! Beži! Ljudi, pa pomagajte, ba! Pa nisam ja bosanac, nemam bosanski mač. Ne možeš da prođeš, ne možeš da prođeš, ne možeš, izgleda da možeš. A ne možeš, bre, ne možeš! Nisam ja od juče. Ljudi, snimat ćemo sigurno neki challenge. Sigurno, ali sigurno kada budemo imali 35 subscribe. Ja samo bijam ovdje sad. Ne znam ni gdje bijam, ni šta bijam. Pa pomagajte, sinovi. G-box. Zlatna jabuka. Nema veze, idemo mi dalje. Rendaj! A dobro, ljudi, vodimo 3-0. Pa što bežiš? Što bežiš? Nisam ja grof Drakula, jebote. A što bežite svi? Bože me sakloni, bre. Ovaj čist cheater je. Tako, GG. Ubili su nas, ali 3-1! What? 3 i jebanih 1. Idemo sada, idemo. A da li me ubili? Pa neću više da igram. Neću. Koji si ti? Ti si plavi. Brate, kako laga. Dođi! Tako je, bre, red me. Aha. Idemo u Reading. A dobro, džabe držiš, brate. Jao, brate, pa pomagajte, sinovi! A daj, brate, pa neću više da igram. I da, ljudi, posle ove epizode ćemo snimati The Bridges. Sigurno. Ako uspemo da uđemo na server, pošto se nešto radi na serveru ili ne znam ni ja. I zato ne možemo da igramo. Ali vi znate svi ko je taj server, Sarmac Raft. Brate, ovaj zalagovo. Jebote. 3-2! Sada, ljudi, moramo stvarno braniti bal. Što me tako mrklo gledaš, Steve? Uzeli vunu. To ne valja. Ne valja što su uzeli. Ne valja. Pa lepo kažem da ne valja. Ne valja. 2 na 1. Da li nam uzeli vunu? Nisu? Fali strele. Ajde, čekamo ga. Da. Džabe ti uzimaš vunu, ne možeš da prođeš pored nas. Koga je killovo? I ljudi, kraj.
Jao, ne HH. GG. 3:2. Lele. I ljudi, to bi bilo to, nećemo da igramo još jednu mapu. To bi bilo to što se tiče ove epizode i ove mape. Ako vam se svidio ovaj klip, lajkujte, znači ako lajkujte, šta mi je? Ako vam se svide ovaj video, lajkujte, znači to nam mnogo znači, subscribeujte, šerujte i ostavite komentar i napišite u komentarima da li hoćete da radimo neki challenge ili ne. I do sljedećeg klipa. Ja sam Superman! Letim! Šalim se. Bye bye.